Kada govorimo o magiji, govorimo najčešće o odnosima u porodici, u životu, onome što ona poremetila, promenila, kako je učestvovala u razvoju događaja, bilo poslovnih, bilo životnih stvari, ali istovremeno mora pomenemo i nešto što je vezano za pitanje samoga vremena. U radiesteziji vreme i pojam vremena nemaju nekog značajnog uticaja, stanovišta ispitivanja i istraživanja, ali naše shvatanje vremena, kao i doživlje samoga vremena, mogu dosta zavisiti od toga što zovemo magija. Na izgled besmisleno, beznačajno i nepovezano, ali pokušat ćemo to da ovde na ovoj reci prikažemo malo slikovitije i da shvatimo kako na naše živote utiču takve stvari u kojima još uvek ili malo znamo ili uopšte ne verujemo, o tom životu koji je paralelan pred nas, o toj drugom nivou sveta. Jedan od tipičnih simptoma koje možemo da okarakterišemo zaista kao magijski uticaj je simptom poimanja vremena u životu. Zato što osobe koje su pod tim uticajima najčešće kažu vreme stoji, a godine lete. Misleći na svoj život, misleći na događanja u svom životu i na onu monotonost koja iz toga proističe, odnosno na neispunjavanje nekih osnovnih životnih ciljeva i neimanje životne radosti. Kako to može vreme da se sagledava drugčije? Svako onaj koji je bio u vojsci zna kako vreme sporo prolazi u vojsci, a istovremeno kad izađe iz vojske, kako je to brzo prošlo. Zašto je to tako? Zato što vreme koje provedemo u tom momentu u svojoj monotonosti je dugačko. I taj dan u bilo kojoj delatnosti, a najčešće govorimo o onima koji su nekad bili u vojsci, taj dan je dugačak, zato što se obavljaju monotoni isti poslovi i jednostavno on je dugačak. Zato su svi dani slični. A onda kad se pojemo na kapiji i idemo kući i kad se okrenemo unazad i pogledamo sve te dane kao jednu celinu, kažemo kako je to brzo prošlo. Zbog toga što je u tom vremenskom periodu bilo jako malo događaja koji se ostaju nekog značajnijeg traga, kao neki pikovi, kao ove grane, grede, stabla, šipovi pobijeni ovde, vire. To su događaji koji kad smo imali posetu, kad smo izlazili u grad, kad se nešto lepo dešavalo u tim danima provedenim bilo gde. I onda, kad saberemo sve to, samo ti pikovi vire, ti lepi događaji kojih je bilo malo, vreme se zgusnulo u svojoj monotonosti i kažemo, brzo je prošlo to što je bilo unazad. Tako deluje i magija koja usporava naš život, pravi ga monotonim, jer nemamo ni životne radosti, nemamo ni životnih mogućnosti da ispoljimo sve ono što želimo, nečim smo sputani, zavezani, opterećeni, nije sve što je bitno. Vreme je monotono, stalno isto, malo pikova ima i kad se okrenemo unazad i kažemo život mi je brzo prošao. Za razliku od onih kojima je svaki dan ispunjen životnim radostima, radom, značajnim događajima i kojima je taj dan bio kratak. Kad pogledaju unazad sve te svoje dane koji su bili ispunjeni svim i svačim, sa stotinama i hiljadama ovakvih pikova, reći će, moj život je bio dugačak i ispunjen. I tu je veza između magije i našeg života, poimanja vremena, i nas usporava, odvlači nam energiju, uništava naše životne sposobnosti, ne dozvoljava nam da iskažemo sve ono što želimo, ruši nam odnose koji postoji loši
ruši nam događaje, sve zbog toga što donosimo loše odluke. Tako je ta magija u stvari usporavač svakoga dana ili katalizator ubrzanja našeg celokupnog života i kažemo život mi je prošao brzo jer je bio monoton. Zato će nam raznovrstvost u životu pomoći da nam život bude dugačak i ispunjen značajno raznim našim stvarima, uspesima, razumevanjima, učenjem i spoznajama, pa i boravak na ovoj vodi, na čamcima, izlazak iz kuća, će nam pomoći da nam bude život raznovrsniji, a pogotovo pored vode o kojoj već znamo kako deluje i šta radi. I tako ta magija pravi u stvari od nas kapetana našeg života koji izgleda otprilike kao i ovaj brod. Sve dok postoji i dok traje.